što se tiče radova, radovi na infrastrukturi, na objektima, mislim da su već i pri kraju. Ono što sam ja informisan od strane vlasnika kompanije, gospodina Safeta, jeste da se u protekla par dana radilo na instalaciji mašina. Mislim da imaju ukupno 100 mašina koje su trenutno instalirane. Ove idu dalje. Probna proizvodnja bi trebala da krene već 1. aprila, a to je u rokovima koji su i najavljivani na samom početku, što je stvarno impresivno. Kako ja znam, krenut će se u aprilu sa nekih 200 radnika, a kasnije će se primati sukcesivno još. Znači, za sada sve po planu, kako smo i rekli na početku. Ono što je veoma važno jeste da se puno ljudi prijavilo, da je puno zainteresovanih koji žele da rade u toj kompaniji. Ja stalno naglašavam jednu stvar. Grad Pirot ne može da garantuje za investitora, za privatnika, za kompaniju, za privredni subjekat da će on da radi svesno i odgovorno. Grad Pirot je dužan da svakome stvori jednake uslove za posao ovde, a naravno u okviru nadležnosti kojima raspolažemo. Ja sam lično prepoznao gospodina Safeta kao jednog ozbiljnog investitora, odnosno firmu Makaron, koja ima ozbiljne poručbine, koja radi za ozbiljne kompanije, odnosno brendove, i zaista sam veoma srećan što, bez obzira na neke sporedne poruke da od toga možda neće biti ništa, naprotiv, čovjek je iznajmio hale, napravio infrastrukturu tamo, uvezo mašine i eto sad zapošljava radnike, kako čujem. Zaista se nadam da će on imati priliku da na našem tržištu rada nađe ono što mu je potrebno, a to su u prvom trenutku iskusni radnici, a kasnije oni radnici koji zaista žele da rade i imaju veliku želju da se obuče da rade na određenim poslovima. Što se tiče grada Pirota, mi zaista očekujemo i zvanično otvaranje te fabrike u aprilu mesecu i opet kažem, mislim da smo time podigli lestvicu što se tiče plata, svi zajedno, i nadam se da će tako i da ostane u Pirotu.